Ma daju, kurac više, gde je? A, evo ga, našla sam ga. Hajde da prođemo kroz pravila pokera, degenerici moji. Kogod pobedi, dobija... S tobom sam Heavy. Igramo u prava dužnika, gdje gubitke otplaćuje teškim radom. Kogod izgubi, dobija dužnost čišćenja kuće nedjelju dana. Čekaj moment, ako tata izgubi i on će morati da čisti? Ne. Sranje! Ali zašto? Zato što se tvoj tata i ja igramo u pare. U slučaju poraza gubimo teško zarađene pare. Uostalom, pošto smo tata i ja već odrasli, a vi ste samo klinci... kučki sine! Jebem ti, Glenn, mešaj karte. Okej. Mislim, s obzirom na to koliko si dobar u tome, evo ti podeli žetone. Okej. Pravila ove igre su jebeno neverovatna. Kombinacije mogu da se sastoje od bilo koje od 5 zajedničkih karata na stolu. Wow. Mama, mislim da svi znaju pravila. Ne znate pravila ove igre. Iako svi dalje mogu da koriste zajedničke karte, svaki igrač dobija i 2 svoje. Nema šanse! Ma daj, Heavy, stvarno nisi znao za ovo? Di, ako si toliko pametan, možda bi ti mogao da objasniš pravila. Texas Hold'em, poznati kao neograničeni hold'em, razlikuje se od klasičnog pokera po tome što svi dobiju 2 dodatne karte. Nakon što svi ulože opklade, delilac izbacuje prve 3 karte, što se naziva flop. Nakon toga... To je dovoljno. Našli smo si genija. Gde nam je zeleni petao? Odlučili smo da ne uzmemo zelenog petao zato što... misliš na čajva! Trebao je da stigne ovdje u 4, već je pola 6, što znači da će za oko 5 minuta ušetati posipajući svoje tipične gluposti u stilu kako neke bakice prelaze ulicu. Nema šanse da je toliko predvidljiv. Verovatnije je da je... Ej, ljudi, šta ima? Čoveče, ne biste verili koliko starica šeta ovim ulicama. Mislim, nisam mogao samo da ih zaobiđem. Opet si ušao kroz prozor. Starije žene, one su vam kao dobro vino, samo boje se godine. Dobro, hoćemo li da počnemo ili šta? Au. Najvažnija stvar kod pokera je sposobnost da zakriješ svoje emocije. Kako niko ne bi znao šta imaš u rukama. Da li mi jebeno zajebavaš? Kako je ovo sranje? Ko je delio? Na 2 ruke treba da se popišam. Podići do 35. Molim? To je prva runda. Da li je ček toliko težak? Mama, malo pre si nam rekla kako moramo da krijemo svoje emocije. Kako treba da ih sakrijem kad imam gomilu sranja u rukama? Svakako ja odustajem. Ne, ljudi, sa parom kečeva u rukama, nema razloga da nastavim. Bacio si par kečeva? Molim te, nije on bacio nikakve kečeve, samo pokušava da te zbuni. Samo zato što je rekao da ima par kečeva ne znači da je istina. Re-raise na 150. Pa, gdje je onih 5 drugih karata sa kojima mogu da kombinujem? Nema ih. Zahvali se svom tati. Sada moramo da pratimo ulog da bismo ostali unutra i vidjeli sljedeće 3 karte. Pa, u tom slučaju odustajem. Call. Koji kurac? Ove karte su sranje! Idem da uzmem pivo. Ti, da li si upoznat sa programom Seal Brute? Nešto u vezi sa hakerima? Da. Da li si uopšte svjestan da sam instalirao zaštitu od neželjenog softvera kako bi ograničio pristup sajtovima za koje smatram da bi mogli biti štetni za tebi Heavy-a? Pa šta s tim? Neko je pokušao da probije zaštitu i dobije pristup sajtovima koristeći primitivan trojanac? Kako naivno. Ne, neko je dobio pristup sajtovima tako što je zaobišao zaštitu softverom pod maskom Seal Brute Gesser 350. Raise 350. Gesser 350 nije jeftina aplikacija, samo bi odrasla osoba mogla to da izvede. Re-raise na 800. Ili mladić koji je veoma vešt, neko ko je najbolji u svom razredu u školi i zna kako da zaradi novac pomagajući deci koje zaostaju. Taj neko bi mogao sebi da prirušti tako skup program. Re-raise na 1500. Međutim, ne bi trebalo da odbacimo mogućnost da je neki prestupnik imao dovoljno sredstava da nabavi pomenuti program, sa ciljem da izvrši DDoS napad na institucije koje su od njegovog interesa, a sve preko akcija s posebnog klinca. Prilično zgodno, ponovo podiže na 3000. Vratila sam se, šta imamo ovde? I dalje ste na prvoj rundi. Toma, daj! Znala sam da sam trebala da idem all in. Viki, ovdje imamo sukob titana. Ne preteruj, čaj, to je bio običan razgovor sa objašnjenjem.
Verujem da je Di u pravu. Naš privatni server je probio bogati odrasli haker kako bi dobio pristup našoj bazi zabranjenih sajtova i organizovao DDoS napad na institucije od svog interesa. All in. Sranje. Fold. Glem, zašto su deca bleda? Ne bih znao. Heavy, ti si dealer. Diluj. Okej. Ima da igram sigurno i samo da stavim ulog kada nešto dobro dođe. Ne razumem. Možda ima nekakve veze sa mnom. Izgubio sam sve. Prekinite mi izdriš. Kurac, kakve loše karte sam dobila. Ja ću, verovatno, ček. Ček. Niko ne ulaže, kakvo je ovo sranje. Kad sam imala kurac, svi su bili kao riz. Sada kad imam dobre karte, svi su ček, jebeno ček. To je to, napuštam ovaj svet. Heavy, ostavljam ti sve moje žetone. Stvarno? Sva 4. Hvala. Ovaj špil mora da je proklet. Kad završite sa njim, zapalit ću ga. Ljudi, pa to je igra. Morate da je igrate. U šoku sam. Kako mu to uspeva? Tata, poznaš ga ceo život. Kako si mogu da izgubiš od njega? Njegove emocije su u potpunoj suprotnosti sa njegovim postupcima. Ne znam kako to radi, ali ne mogu da provalim taktiku da ga pobednem u ovoj igri. Hajde da ne gubimo vreme. Zadnja runda. Odmah odustajem. Interesuje me da proverim njegove posljednje znake paranoidne psihoze. Šta će biti čaj? Još jedan poklončić? Pokušavaš da mu uplašiš nešto? Raise 2000. Call. Odlično, ostalo mi još 4000. Sve ili ništa. Cohen, što da ne? Ko? Pa... Šta ti imaš? Čem pričaš šta imam? Nemam pojma. Ja ne gledam na svoje karte. Gde je tu intriga? Pa vidi. Deco, palite lomaču.